bez obzira na silne obaveze koje su imale naše brojne reprezentacije, Prva liga Srbije je radila ovog vikenda. Odigrane su utakmice četvrtog kola, pa shodno tome ćemo i ovog utorka imati priliku da pogledamo te najzanimljivije detalje, da nešto analiziramo i upoznamo se sa dva fudbalera, odnosno fudbalskim klubom Mačva. Miloš Stepanić i Nemanja Marković su gosti u studiju. Provincijski Urugvaj se posle dosta godina vratio na ovu ipak veliku fudbalsku mapu Srbije, što je jako dobro. Ono što nije dobro je pomalo neuspešan start ekipe iz Šapca, gde je najzad onaj stadion koji je ličio na Skadar na Bojani završen. Šabac je grad fudbala, Šabac je grad mnogih velikih fudbalera, pa čak evo i Čika Ćeleta Vilotića, čiji je turnir nedavno završen u Subotici. Tako da tu ima strahovit temelj i prepun je taj region talenata, ali se nešto dešavalo što nije bilo dobro. Sada je Mačva krenula uzlaznom putanjom, a vidjet ćemo gde će završiti ove godine. Mi u svakom slučaju čestitamo na plasmanu u ovaj rang takmičenja, gde je nekako objektivno minimalno Šapčanima i mesto. Miloš, rekoh, Stepanić i Nemanja Marković. Miloš, ono što bode oči, da se tako izrazim, je vaša gol razlika. Jeste, dobro večer, prvo se zahvalimo na pozivu. Jeste, malo loši start za razliku od nekih prethodnih sezona, kada smo jurili to prvo mesto i kada smo bili dominantni. Ove sezone susrećemo se sa problemom realizacije, tako da u prva četiri kola nismo postigli gol još uvek. To je vjerojatno neki klubski rekord. Ostavljam da se nikad kažu tamo ljudi da jeste. Da. Sad gurajte dalje, ono kao da, da pojačate. I kada će biti ti golova? Pa nadamo se već u subotu. Protiv ovih mojih? Protiv Užičana. Da. Oni su nam dužnici od pre dve godine, pa... Kad je bila borba za ulazak? Jeste, jeste. Pre dve sezone oni su... Mačva imala stalno te neke borbe i sa Kragujevcem i sa Jedinstvom. Jeste, i sa Kragujevcem i sa Jedinstvom Putevima i sa Slogom iz Petrovca. I eto, sad smo konačno sami sebe pobedili i bili smo prvi. Da. Došlo je do neke promjene trenera koja je onako bila očekivana i prinudna, jer Dejan Nikolić i pored svih tih dobrih rezultata nije mogao da ostane zbog nedostatka profil licence. Došao je Momar Ičević i to ne prvi put u Šabac. Jeste. Šef je bio pre, čini mi se, 8 ili 9 godina u Šapcu. Desilo se iznenada po nas. Prosto ljudi iz kluba su tražili tu varijantu do poslednjeg nekog dana kada smo imali taj rok i prosto eto, bili smo primorani da Dejan Nikolić ne ostane više. Navikli smo se bili na šefa, sada mala promjena je uticala na nas, tako da mislim da će ovaj period prilagođavanja uskoro proći i da ćemo početi da beležimo dobre rezultate. Ste vi Stepanići baš i Šapci ili ono Majur i slično? Pa iz okoline tate, iz Banovog polja, to je jedno selo pred Šapca, ja sam se rodio u Šapcu. Čime se tata bavi? Tata radi u poreskoj upravi, bavi se košarkom, bavi se svim i svačim. Je li imao neki nadimak po kome je poznat? Pa Stepi. Da. Stepi, da ne bude zabune, to nije onaj Štepi koji je smenjen u Nišu. Stepi koji je onako više za te geltine emisije nego ovog tipa. Jeste, baš smo komentarisali pre toga da je stalni gost SOS kanala već punih 20 godina. A otkud on u fudbalu? Pa to je pitanje za njega. Sa kojom funkcijom? Pa trenutno je predsednik kluba. Da, i tamo će onalima biti da je Mačva eto sa njim na čelu napravila taj pomak. Pa ono, nema tu nekih nejasnoća, da tako kažem. Ako nisu imali nekog iz sveta fudbala sposobno da vodi klub, zašto ne bi došao neko ko se dokazao u košarkaškom sportu? Sport je sport, pa sad. Pa tako je, mislim da... Samo što je fudbal 10 puta popularniji od košarka. I raspostranjeni. Slažem se. Pa jeste, postao je predsednik prošle sezone i eto, ove sezone kada je bio predsednik, ušli smo u prvu ligu Srbije. Da zaokružimo ovu priču o tebi, ti si dugo figurirao kroz ove neke mlađe reprezentativne selekcije i bio tu i branio i... Pa ja sam bio pri omladinskoj reprezentaciji, znači 98. godište, sa Aleksandrom Kirovskim, Nikola Matek, sa Ristićem tamo iz Vojvodine, bio mi selektor Saša Stanojević. Nisam branio, ali bio sam pozivan i tako imao sam neku reprezentativnu tu karijeru. Pa si otišao pa se vratio u Šabac? Jeste, bio sam u Radu, otišao sam 2010. godine u januaru, bio sam godinu i po dana tamo i onda sam se vratio u Šabac. Uvek je bolje braniti nego biti na klupi.
E, ako neko poznaje ovu ligu od prošle godine, to je drugi naš gost, Nemanja Marković, jer je igrao za Dolinu iz Padine. Sad se onako u većem gradu, naravno, jer Šabac je jedan od najvećih u našoj zemlji. Da li možeš da porediš organizaciju klubova? Pa dobro, svakako da je Mačva, poznatiji klub od Doline iz Padine, ali šta znam, u Mačvi imamo sve što nam je potrebno, infrastruktura je dobra, ljudi ulažu u klub. U Padini isto je bilo tako s tim da, eto, rekao bih da nismo imali možda neku ruku i sreće malo da opstanemo. Jurili smo do zadnjeg, do zadnjeg kola te bodove da za opstanak, ali eto, nažalost nije ispalo onako kako bismo mi hteli da bude. Kako je došlo do transfera u Šabac? Pa, iskreno na poziv trenera Dejana Nikolića, i sa gazdom Milovanom smo se seli, brzo smo se dogovorili, tako da to je prošlo glatko, rekao. Jesi od starta, početka priprema ili si došao onako? Pa došao sam malo kasnije, priključio sam se neki 20-ak dana po njihovom početku, uklopio se vrlo brzo, prihvatili su me odlično, s te strane nisam imao nikakvih problema, eto samo taj peh drugo kolo protiv Bežanije da sam se povredio. Tako da je već dve nedelje, nisam u trenažnom procesu, ali se iskreno nadam da ću, ukoliko ne već za ovaj vikend, za sledeći, biti već šefu na raspolaganju. Reci mi tvoj neki igrački put, gde si sve bio? Pa bio sam kao klinac, 7 godina sam prošao školu u Zemuna, pa sam bio malo u Partizanu, u Teleoptiku izašao iz Omladinaca, pa u Palilucu kod Švabe Milanovića, bio u IMT-u, bio u Donjem Sremu 3 godine, u Novom Sadu, u Dolini iz Padine, evo sada ovde u Mačvi. Voliš tako te ravničarske predele? Pa eto, to mi svi kažu, da. Da možeš brzo da stigneš do kuće u Beogradu? Tako mi se namešta, da budem bliže kući, pa eto, tako me hoće. Miloše, i ovih posljednjih dana prelaznog roka došli su neki igrači poput Grkajca, jeli, napadača poput Ožegovića koji je došao poslednji iz Donjeg Srema, možda još neko? Živanović Miloš iz Jedinstva Putevi, igrao u Hajduku iz Kule, tako je. I Mladenovcu, da. Snimatelj nam je iz Mladenovca. Vratno je snimao, tezgario te utakce, pa je zapamćio ta prezimena. Pošto sad ne mogu više u Jagnjilo, onda su se bacili na ove neke druge. I će biti s njima golova? Pa nadamo se. Nadamo se. Eto, Živanović sada ima jednu dobru priliku protiv Proletera. Nažalost, nije uspio da da gol, ali nadamo se da će prokinuti protiv bivše ekipe njegove. Dobro, kako je Šabac uopšte prihvatio vaš plasman u viši rang? Dugo se tu čekalo? Pa, prihvaćeno je sjajno sa svih strana, pogotovo što se čekalo, eto, koliko 6 ili 7 sezona se čekalo na to. Prihvaćeno je sjajno, stvarno je to na prvoj utakmici protiv ekipe iz Borče. Bilo je skoro 2, možda ako ne i više, 1000 gledalaca. Isto i pored tog nekog lošijeg starta, ljudi se i dalje raspituju za Mačvu, pitaju kad Mačva igra. To isto, nadamo se, ćemo imati podršku protiv Puteva. Tako da s te strane za sada sve u redu. Nisi sarađivao sa Rajičevićem, koliko sad pohvatak te klubove gde si igrao, otprilike da se niste poklopile? Nisam. Evo sad prvi put imam priliku i kažem, pošto sam povređen, imam mnogo više vremena da gledam treninge, da pratim šta šef traži, kako se radi. Tako da radi se dobro, radi se odlično. Samo eto, taj gol, da prekinemo ovaj post, da krenu bodovi malo na našu stranu, tako da mislim da će onda i navijači Šapca isto biti zadovoljniji i da će sve krenuti na bolje. Mi ćemo gledati detalje utakmica koje je igrala Mačva, evo konkretno ovo je na Bežani, u ova prva 4 kola. Gde trenirate, kakva je infrastruktura? Pa, postoje dva pomoćna terena, od kojih jedan onako u malo lošijem stanju koji koristimo, uglavnom kada su padavine, ali do sada smo većinu vremena provodili na glavnom terenu. Ima nekih privatnika koji su spremni da ulažu, da pomognu, pretpostavljam da se ne može živeti samo od tog nekog budžetskog dela koji dolazi iz grada? Pa, ja koliko znam, to nije na nekom zadovoljavajućem nivou. Zar onoliko autoplaceva, auto otpada, onih čuda? Kriza je svuda. Da. Pa nije kod njih baš kriza. Da je kriza, onda bi zatvorili, pa niko ne bi radio sa minusom, nevjerovatno. Ne znam, uglavnom za sada to 95% stvari grad pokriva.
Dobro. Da pozdravim ja dva moja velika prijatelja iz Šapca. A kad prođe ova slika, da ne bude da sam to rekao da me nisu videli. Jel imate ovu standardnu kombinaciju crveno-crnu po kojoj Mačva prepoznatljiva na strani i kući ili kako? Kod kuće smo crveno-crni, a na strani beli. Pa da. Ovo je bila dosta zanimljiva utakmica sa velikim brojem isključenja. Onako, ne u smislu grubosti, već nekako i naivnih tih startova i svega što se dešavalo na Bežani. Imate dovoljno igrača za rotaciju? Pa eto, sada kada su momci ovi pristikli i kada su svi su stekli pravo da igraju, sada imamo zadovoljavajući broj. Tada smo imali malo problema, pogotovo što su nas i povrede nas nisu zaobišle, pa su nas se povredili Nemanja, Janić Ijević, Ivan Radovanović, Gavrilović. Ali to nije Ivan Radovanović koji igra za reprezentaciju. Lepo bi bilo. Tako to, uglavnom, to su momci koji konkurišu na dva mesta u ekipi, mesto centralnih veznih, tako da eto, tu smo imali problema, ali polako se to stabilizuje i mislim da ćemo već od subote imati bolju situaciju. Koja je to neka najstandardnija obrana koja igra ispred tebe? Pretpostavljam da je tu kao najiskusniji Đukanović. Pa jeste, uglavnom to je postava od prošle sezone, ako ne i više. Uglavnom igramo je to već druga ili treća godina zajedno. Pejović desno, Đukanović kao najiskusniji kapiten predvodnik te odbrane, onda uglavnom drugog štopera Igor Ristivojević ili Aleksandar Radovanović i na levom beku opet Ristivojević ili Spasenović. Zavisnosti od... To dosta znači i za ekipu i za trenera kad nema dileme te vrste. Pa kad mu je osnova ta nekako sigurna. Da, jeste. Uglavnom, kako sam rekao, već igramo zajedno u tom sastavu. Čini mi se druga i treća sezona. Pejović, Đukanović i Ristivojević i ja smo tu već eto, dve, tri godine zajedno, a Spasenović je došao prošle sezone i bio je tu cijelu sezonu sa nama, tako da smo prilično uhodani. Najbolja inspiracija je verovatno igrati na ovakvom stadionu koji ima baš onako prave tribine i baš je stadion. Nije ni neka najava fudbalskog objekta ni nešto slično. Jeste, jeste. Ja sam stvarno bio prijatno iznenađen. Dosta sam čuo toga o Mačvi. Čekao sam nestrpljivo to prvo kolo. 2000 ljudi, nije malo. Navijali sve to. Rezultat je izostao. Nadamo se sad da će to da krene na bolje, da ćemo već protiv puteva sad to da rešimo našu korist. Da, treba pozdravim Ljubu Aličića i Peđu Delfina i da čekam da se ponovo vidimo i da sedimo tamo negde u Hajduk Veljku, gde mi stari idemo, naravno da nećemo po ovim noćnim klubovima i sličnim objektima. To je za našeg snimatelja i ove koji bi tamo da nešto ušićare. Šabac je grad lepih devojaka. Evo, ja imam jednu drugaricu koja radi u kafiću da stalno sedim, ona je baš iz Šapca. Ba, ono... Imate nešto konkretno? Ne. Pa ne znam, ti bi trebalo bolje znaš kafiće tamo. Pa... ne, pa mislim, duže si tamo si odande. Pa jeste, ali možda ti da komentariš. Da, ipak je bolje sa strane kad se to gleda. Kad si meštanin, utopiš se u taj okoliš i onda može nešto da ti promakne. Mi smo, reću ja, evo vidim da ono neće, mi smo momci pred brakovima, tako da eto, reći ćemo tako. Nisam ja baš, ali eto, imam dugu vezu, zabavljam se sa devojkom, eto, 5-6 godina, tako da... Tebi će biti najteže tamo da nađeš objekat i muziku, zato što je sve zauzeto. Da? Pa šta, naći ćemo se. Jel, kad se bude ženio, hoćeš da kažeš muzici, obično svi daju spiskove pesme koje će da sviraju. A u posljednje vreme daju spisak pesama koji ne smeju da se sviraju. To bolje to drugo. Bolje to drugo. Ima i toga. Znači, neće biti ono svadba. Šabac. Poznat po, kažem, tom futbalu i nadimku, provincijski Urugvaj i narodnoj muzici koja je, možda je Šabac i epicentar svega toga. Pa jeste. Jeste. Kad je šabački vašar. Tako je. Jeste šabački vašar. Ideš tamo malo na borac nekad, gledaš li ga? Pa, mislim, retko, pošto su uglavnom prošle sezone poklapali termini, ali kad imam vremena, odem, ispratim. To je drugi, da kažem, onako gradski klub. Jeste, tu je borac, tu je sada radnički isto, koji napreduje, krenuli su iz te poslednje lige, pa napreduju, mislim da su neke ambicije, dođu tamo do okruga, pa isto dobra priča. Nemanja, gde je to tvoje fudbalsko društvo iz najranijih dana, što si spomenuo,
klubove u kojima si igrao zaključno, možda je to sa Teleoptikom 10. Gde su tvoji drugovi, što bi rekao Bajaga u onoj pesmi? Možeš li da se ili si možda u kontaktu sa nekim od njih? Pa dobro, jesam. Na primjer, evo sa Markom Putinčaninom smo nešto kratko u Donjem Sremu posle toga, posle tih dečačkih dana, sarađivali ponovo i privatno smo u kontaktu. On je sada u Kazahstanu, koliko ja znam. Šta znam, Uroš Vemić je u IMT-u. Poslovno boravak u Crnoj Gori. Da, pa sad... Kako on nije došao na neku veliku scenu? Kad god otvoriš novine, Vemić, 1, 2 do 3 gola. Pa jeste. I godinama tako. Pa eto, iskreno. I po onim nekim mestima u okolini, tamo Smedreva i Požareca i po Crnoj Gori. Jeste, po Crnoj Gori i u Jagodini mislim da je bio Superliga isto, pa ne znam. Njemu je, kad smo bili klinici, igrao i za reprezentaciju i stvarno je odskakao od nas ostalih, ali eto, nažalost, nije sve išlo onako kako... Čudni su fudbalski klubovi. Pa jeste, tako. Kao i gospodnji. 0-3 gol razlika, zaista, kao da ste 70. godina, pa neka italijanska serija C1A kroz D. To je, mislim da u ovom saveznom rangu je jedino Mačva i Kragujevački Radnički nisu uspeli da postignu pogodak. Sloga iz Kraljeva je dala 1 i to vas verovatno kopka. I to je bio onaj jedan dobar gol slobodnog udarca u nekoj ubedljivom porazu protiv Bačke na domaćem terenu. Je li došlo sad ovako, da kažem, do nekog dogovora da se od ovog petog kola zbiju redovi, da se oštrije, ozbiljnije krene, pošto definitivno će ove godine borba za opstanak biti jedini cilj? Možda je ona bila i u projekciji pre početka prvenstva? Jeste, bila je. Mislim, koliko kad smo krenuli, priča je bila da skupljamo bodove, da što pre obezbedimo opstanak, da bismo dalje taj neki drugi deo ili neki malo duži period za ne, da jurimo do zadnje kola, da igramo rasterećenije. Međutim, nije baš najbolje krenula, ali eto, nadamo se da ćemo sada od ovog kola uspeti da postignemo gol, da pobedimo, da upišemo 3 boda koja su za nas od izuzetne važnosti. Znači, atmosfera u ekipi je dobra, momci svi smo svesni da šta treba da uradimo i prosto nisu nas poljuljali ovi porazi prošle sezone. Atmosfera je bila jedan od naših aduta, tako da je to sada isto na dobro. Ali prosto svesni smo svi da moramo oštrije i moramo brže da se prilagodimo na viši rang. Prosto ovde greške se skupo plaćaju. Više nije Srpska liga gde smo dominirali i stvarali po 10 šansi u proseku i kad se promaše 4-5 uvek se da bar 3-4 gola, pa nismo imali problem. Je tolika razlika između Zapada i ove prve lige? Pa, ne baš možda na svim utakmicama, ali ne većini. Pa da, ali pogotovo na utakmicama kod kuće. Pogotovo na utakmicama kod kuće. Uglavnom, kada postignemo gol u prvih 15 minuta, to se završavali utakmice sa 4-5-0. Mislili smo da nije tolika razlika, ali ispostavlja se da jeste. Na me, jesi igrao sa nekim futbalerom Mačve pre u nekim klubovima? S kim se tamo najviše družiš? Gde staneš? Ko ti je cimera koga imaš? Naravno, da. Cimer mi je Johnny Milinković. Pa nisam. Igrao sam ranije sa Milutinovićem u Donjem Sremu. On je sada, koliko znam, u Radniku iz Surdulice. Znam tu, naravno, za dosta momaka protiv kojih sam igrao ranije na različitim stranama, ali nisam ranije ni sa kim sarađivao. Miloše, od mlađih igrača koji možda nisu poznati onako u nekoj široj javnosti, koji to igrač Mačve zaslužuje pažnju ili da se na njega obrati pažnja, da se usmere kamere? Prvo ime koje mi pada na pamet je Aleksandar Radovanović, štoper. Bio je čak na nekoj probi Atletico Madridu. Tu je ostao da igra sa nama. Očekujem da se nametne i da nastupa na većoj sceni. Da, dosta je zanimljivo njegov datum rođenja na ovom zvaničnom sajtu Prve lige Srbije 16.8.2014. Čini mi se da je i moja isto. To nisam tebe htio da spominjem, ali za Đukanovića recimo ima logično 6.10.81. što je tačno. Ali, da vidimo za Nemanju, 6.8.87. Tačno. To ovi momci malo popularniji imaju datum rođenja. Da. Mi treba da se afirmiše. A ovo zavaravanje. Zoranović, eto, vidi jedno onako dosta poznato ime koje čas ga ima, čas ga nema. Šta je s njim?
Bojana je pristigao na prošle polosezoni. Tu je igrao je prilično, malo slabije davao golove, ali eto, nadamo se da će mu svi pomoći da postigne neki gol. Prosto njega se očekuje da rešava utakmice i da daje golove. Da, spomenuo sam da imate Ivana Radovanovića, ali to nije onaj. Imate vi i Ivana Tomića, ali to isto nije onaj. A imate i Nikolu Milinkovića koji je, ali nije onaj otac od Savić Milinkovića. Tako da, dosta zanimljiva ekipa Mačve. Dugo se čekalo da ovaj stadion dobije obrise kakvi su danas. To je počela Gro Rad da radi, pa je ta firma nešto propala. Šta se tamo sve dešavalo, ko to zna. I jednostavno, je što ja rekao na početku, bilo kao Skadar na Bojani i bilo je lepo doći na stadion, ali ružno videti onu kontrastranu. Sada kada se sve to popunilo... Jeste, pa pre, čini mi se, dve... I što je najvažnije, nema atletska staza od koje se meni diže kosa na glavi. Jeste, stvarno prilično dobra atmosfera i kada bi se i ostatak završilo, kada bi se postavile stolice na ovu drugu tribinu i... Ajde da apelujemo na Fudbalski savez. Pa što da ne, pa ko će drugi? Oni treba da daju stolice. Kad već daju ono osvetljenje, mogu da daju stolice Mače i Šapca, ne daju nekom klubu koji je osnovan pre tri godine. Jeste, bilo je problema dok grad nije preuzeo na upravljanje stadion. I eto, sada je to javno preduzeće koje upravlja stadionom je preuzelo na sebe brigu i oni to za sada rade prilično dobro. Mislim, oni su i inicirali proces završetka ove tribine i postavljanje ovih stolica. Malo i unutrašnje prostorije su preuređene, tako da za sada sve to ide u nekom dobrom smeru. Ko je po tebi najbolji igrač Mačve svih vremena da si ga ti gledao? Da sam ga ja gledao? Pa uf, teško pitanje. Nisi Đuku gledao? A gledao sam Đuku. Pa Đuka je najbolji. Pa od tih koji sam gledao, Đuka. A meni Rizna. E, pa nisam. Rizna nije igrao, on se igrao. Jeste. Dosta strahovitih futbolera je bilo u Mačvi. Od Ivice Beka, koga možda znate, ono kroz Montevideo, Bog te video. I Đukić, i Strelac Budimirović, i to, ko će to sve, pa do... Gavrić, ili možda onako poslednji neki veliki izdanak koji se eto tu preko napretka... Braća Srnić su bila u Mačvi, prošli kroz neke mlađe kategorije. Ali kao dođoši. Oni su tu iz Bogatića negdje. Jeste, iz okoline Šapca, ali nisu igrali za prvi tim. A eto je Ognjen Damjanović koji u Voždovcu je tu recimo isto, pa nije nekako... Kako Mačva gubi te igrače iz okoline? Ona bi trebala da bude taj neki reper da preko Mačva idu dalje, a ne... Treba, eto sad baš pričamo primjer škole futbala sa Avacijom, pored koje igrali su Pionirsku ligu Srbije, imaju, čini mi se, jedno 30-ak dečaka po Srbiji rasutih, od kojih nijedan nije bio u Mačvi. Neću sada kažu da sam ih zaboravio, ovi sa kojima sam ja dobar, od Miše Stankovića preko Virtuoza Kostića koji igra u Tuzli, preko Kovačića koji je preko Rada ostavio veliki trag u grčkom futbolu i ko će sve to, sigurno će nekog zaboraviti. Kad sam zaboravio one pevače narodne muzike, onda ću verovatno i ove futbalere, ne zato što ja mnogo volim narodnjake, ali ako treba se opustimo, nećemo slušati Metaliku. Ideš na Vašar, kako je? Kad se zadesio? Uglavnom, kad sam bio mlađe sam išao, nisam bio prethodne dve godine. Sad ne voliš gužu? Pa, prilike. Dobro. Gde najčešće izlazite u Šapcu? Ima neki kafić da ga reklamiramo ili neka brza hrana, ali ne s nogom. Evo sad jedna dobra reklama, kafić Adonis. Adonis. Tako je, uglavnom provodim najviše. Vaš karakteristično ime za taj šabački kraj. Ko je gazda? Pa, Pribilović. Rajko se čovjek koji drži prezivo i zove, tako da... Uglavnom, naš drugar je da... Da, setit će se nas Rajko kad bude trebalo. Prva kadetska liga, 2013-2014, Mačva šampion. Pitaću Miloša, zato što je on nekako tu baš klubski čovjek, da tako kažem, od najranijeg detinjstva. To je onako najava neke lepe budućnosti i brige o tim mlađim kategorijama, što je za svaki fudbalski klub u zemlji prevashodni cilj, ako je normalan klub, da danas sutra stvori igrača, proda ga i tako preživi. Pa jeste, ti momci na početku sezone, trener njihov Dejan Sarić je imao svega možda 7-8 momaka i to je skrpljeno, tako rečeno. Ti momci su napravili stvarno izuzetan rezultat. Pobedili su
u baražu ekipu Novog Pazara i plasirali se u kadetsku ligu Srbije. Za sada, čini mi se, imaju dve ili tri pobjede čak kod kuće. Igrali su Partizanom, 1-1 je bilo do 83. četvrtog minuta, na kraju izgubili 2-1 i 3-1, nisam siguran, ali za sada to ide dobro. Nemanja, lečiš se u Šapcu, u Beogradu, kako je došlo uopšte do te povrede? Vidi sad igrači dožive povredu i bez duela. Pa, pri skoku, nezgodno sam doskočio, okrenuo skočni zglob protiv Bežanije 20. minut. I eto, nažalost, nisam mogao da nastavim. Tu sam u Šapcu, lečim se, svaki dan sam tamo, gledam treninge, idem na terapije dva puta dnevno i eto, čekam. Već sam krenuo sam malo da treniram, pa ćemo videti sad. Ne bih baš da sad pričam kada ću biti spreman unapred, ali se nadam se u što kraćem roku. Miloše, koliko si ti visok? 194 cm. Je li to neka optimalna visina za golmana? Sad se tu dosta polemiše o tome. Kažu da jeste. Kažu da jeste, ali prosto ima nas raznih i od 1,75 do 2 i nešto, ali kažu da je to neka optimalna visina. 194, tu bi to, ko je ti onda idol, nešto tipa Kasiljas ili ko? Pa nemam trenutno idola, ali trenutno mi se sviđa Keylor Navas. Stvarno, zbog one žene s kojom živi ili zbog odbrana? Ne, zbog golmanskih kvaliteta. Dobro. I Diego Lopez, na primjer. Ovaj što je u Milanu? Jeste. Možda malo čudno da nije neko od ostalih, ali eto, na primjer, njih dvojica. Pa nema tu nešto sad oko Neuer i... Pa, mislim da je Neuer trenutno najbolji golman na svetu, ali ima Casillas, Buffon. On mnogo bolje brani nego što izgleda, u odnosu, mislim, kako smešno izgleda kad ga vidiš onako po neki pajac. Jeste malo čudno izgleda, ali vole bi da ja tako čudno izgledam, ali da branim kao... I naravno da si tako plaćen. Pa, dobro, to dođe. Da. Mi pričali smo ovim bivšim igračima Mačve, pa preskočili smo možda onako jedan ili dva neka perioda preko Vojkana Melića, koji je možda onako i najkompletniji igrač, pa Zoran Jelik i slično. Mislim, strašno je teško Šabac iz tog ugla analizirati. To bi onako baš trebale da budu neke posebne emisije na SOS kanalu, taj neki oblik sećanja, ali eto, kroz taj neki futbal iz tih perioda. Samo da nađemo ko će to da vodi, ja ću da gostujem emisije. Ne mogu da vodim više. Baš me mrzi da vodim emisije. Već sam mator da vodi, treba neko mlađi. Da vidimo rezultate ovog kola. Tabelu i golove. Radnik Sloboda 1-1. Poveli Surdulu Ličani. A Jakšić izjednačio. Moravac Kolubara 0-1. Opet Kolubara pobedila minimalnim rezultatom. Sloga Kraljevo Metalac 0-2. Očekivan triumf. Sloga više nema trenera Gošića. Traži se njegov naslednik. Bask Inđija 1-1, bilo je burno, zvali su mi sa svih strana, ne znam tačno šta se tamo dešavalo. Bežanija Bačka 1-0, prva pobjeda Bežanije. Isplaćuje se Brazilac, 1-2. Sloga Petrovac na Mlavi, Javor očekivano tvrdo, Dinčić i 1-1 Stojanović. Proleter Mačva 1-0, Pukelja, iskusni napadač strelac i Jedinstvo Sinđelić takođe 1-0. I tu je iskusni igrač Isidorović, bivši igrač Zemuna, Sutjeske i još nekoliko klubova. Bio strelac inače Valjevac. Da vidimo tabelu. Bačka i dalje prva sa 9 bodova. Primakao se Radnik koji ima 8 kao i Inđija koja već ne skreva ambicu u ovoj sezoni. Na četvrtom mestu takođe sa 8 bodova Javor. Proleter, Sloga, Petrovac na Mlavi, Bežanija, Kolubara imaju po 7. Jedinstvo Putevi 6. Metalac zbog onog minusa 3 boda sa kojim su startovali, baš su ih iskasapili kako su znali i umeli tokom leta. Ima 5 bodova, koliko je sakupio i Bsk iz Borče, sa kojim će pobedi u prvom kolu u Šapcu. Sinđelić ima 3, Sloboda 2, Mačva Moravac po 1 i Sloga Kraljevo bez bodova. Grudobolja, je li Vanja, u kom filmu ono kažu? Ne znaš? Ko to tamo peva? Vanja, inače veliki filmofil, on zna. Eto, i tu emisiju možemo na SOS kanalu, Vanja imitira. On zna replike iz jedno 2000 domaćih filma, prosto neverovatno. Kad onaj vadi, jeli se. Gospodin Rajković, je li to tu? Grudobolja. Zezamo se malo.
jer smo raspoloženi pošto smo se vratili i Subotica posle 7 dana. Hvala domaćinima koji su tamo sjajno organizovali turnir Ćele Vilotić, da je naša selekcija triumfovala uz dosta muke. Idemo da malo gledamo te golove, akcije, zanimljivosti, penale i komentarišemo. Eto, baš odmah prva utakmica i odluka iz penala. Igrali ste protiv Bežanije. Kako je vaše mišljenje o toj ekipi koja je sad ostala bez dosta nekih važnih ljudi u rukovodstvu? Svi su oni prešli u Kruševac. Bio je ovo penal, a? Je li bilo ovo neko potezanje? Pa, deluje da jeste. Mislim sad. Šta očekuješ od Bežanije, Miloše, ove godine? Pa očekujem da će oni biti neka sredina tabele, prosto onako jedna dobra ekipa. Čvrsta. Tako je, čvrsta, koja će na domaćem terenu bi trebala da skuplja gro bodova. Nevene, si igrao protiv Bačke, možda neke prijateljske utakmice dok si bio po ovim vojvođanskim klubovima? Nisam, koliko se ja sećam, ali znam šefa, gospodina Trivo Ilića, znam, igrao sam sa Radojom, sa Bajiću, koliko se ne varam, mislim da je tamo... Zečević mislim da je tamo isto. Tako da neki bi rekli možda sad i najveće iznenađenje. Ajde, možda nisam ni ja očekivao da će imati 9 od 12 bodova, ali svakako jedna ozbiljna i neugodna ekipa. Dobro, imali su priliku da ih pretprošlog utorka upoznamo da i neke detalje koji nisu direktno vezani za teren, dakle organizaciju kluba i sl. Naredni duel. Bez Kinđija, rekao, bilo je dosta uzbudljivo. Povela Inđija golom Bjedova, izjednačio Krmar iz penala, jedan od futbolera koji su nekad igrali u Mačvi. Vidimo da je bio onako dosta težak teren i iskusni Bjedov je ovde iskoristio. Vi ste izgubili od Brska prvo kolo. Kako je mišljenje o tom timu? Pa prosto mislim da su nas pobedili na neko iskustvo i nismo imali sreću u toj utakmici, promašili smo... Dve, tri baš dobre šanse gdje je lopta prolazila za par centimetara pored stative. Dali su nam gol, eto upravo Igor Krmar je probio po desnoj strani i centrirao idealno i prosto nisam siguran ko je postigao gol, ali nije bilo teško. Ovo je taj penal koji je izazvao tamo dosta nekih kontroverzi i slično. Mislim da je Gajić se našao na zemlji, bunili su se iz Inđije, ali nije, naravno, ta odluka promenjena, tako da je Inđija došla do izjednačenja i boda. Milašinović je tamo bio stoper koji je možda i bio u tom duelu, da li za penal ili ne, tek 1:1. Inđija, rekao malo pre, gledajući tabelu, potpuno druga situacija u odnosu na prošlu sezonu. Pa jeste, oni su do poslednje kola to izborili. Minuta, sekunda. Sekunda, tako je. Napravili su jedan izuzetan rezultat prošle sezone. Dobro su startovali, zadržali tu ekipu koju su imali, još se pojačali. Ja očekujem da će Inđija da bude u vrhu, ako možda čak budu imali malo i sreće da konkurišu za to mesto u baražu. Očekujem isto. Prvih pet. Sigurno. Došli. Dobro. Treća utakmica, Proleter Mačva, eto baš da vidimo na Slanoj bari kako je došlo do toga. Da li vi sad to kasno primite gol pa nemate vremena da reagujete ili jednostavno još niste pronašli način da se iz rezultatskog minusa vratite u utakmicu? Šta je tu? Nismo pronašli način. Evidentno, ovdje smo imali malo moja slabija intervencija. Spustio sam loptu, pokušao da je sklonim nogom, ali ona je došla do Vukelje. Mislim, branimo se uglavnom, kada odemo na stranu, uglavnom smo u nekom defanzivnom bloku i čekamo šansu iz polu kontra. Nismo imali puno prilika, ali eto, u 90. minutu posle primljenog gola smo imali zicer koji nismo iskoristili, što nam se ponavlja. Tako da, uglavnom, nam je problem kada primimo gol, imamo problema. Imali smo čak problem i u Srpskoj ligi, kada prvi primimo gol, retko smo se vraćali i osvajali 3 boda, eventualno bod. Ali ovdje je sve zaista mnogo teže. Da, pa iz 3 puta niste izbili loptu. Jeste. Ovdje na iskaznog prostora, to je onako baš teško i izvodljivo da se uradi, ali uspeli ste. Naredni duel. Idemo u Mrštane, Moravac, Orion, Kolubara koja je vedla Slobodu, 1:0 i sad 3 boda sa juga iz okoline Leskovca. 6 bodova posle
starta koji možda nije bio po ukusu navijača, ali evo sada već onako vezano dobre partije, ukupno 7 bodova i strelac je Krstić. Jedan od 2 Krstića, mislim da je ovaj onaj mlađi, talentovaniji, efikasniji koji je došao negde recimo iz Turbine Vreoci i treba da bude njihov tajni adut, ako se ne varam. Možda zanimljivije da nam nešto kažete o Moravcu, pošto ste komšije na tabeli. Pa, Moravac, kao i svima, mislim da je jedna velika nepoznanica. Tako da, ne znam, što se tiče Kolubare, imali smo prilike u pripremnom periodu 2 ili 3 puta, mislim da smo igrali sa njima. Dobro se poznajemo, dobra ekipa, čvrsta ekipa. Ta isto Moravac, isto očekujem da se probudi. Malo se zna o njima, tako da mislim da i tu možda leži negde njihova snaga, tako da vidjet ću. Jel imamo blok reklama u ovom terminu obavezan ili ne? Da, dobro. Reklame pa se vraćamo. Vraćamo se ponovno u program uživo i nastavljamo da krstarimo terenima Prve lige Srbije. Idemo u Surdulicu, Radnik Sloboda 1-1. Rekao da je Radnik poveo, bio je na možda pragu da zabeleži još jednu pobedu, da čak preuzme vođstvo na tabeli. Ali je Marko Jakšić uspeo da izjednači, dovela je Sloboda i Jakšić je dovela je Jeremić, je došao je Prtenjak. Sada kada pogleda sastav Slobode, on je jedan od najboljih sigurno u ovoj ligi i ostalo je da se što pre nekako uigraju i uhvate priključak. Vidjet ćemo da li će to uspeti, da li će ostati aktualno rukovodstvo. Sve u svemu, dve ekipe koje imaju očigledno velike ambicije. Sloboda zbog imena i tradicije, Radnik zbog činjenice da je dosta dobro organizovan. Bar ja tako to vidim, ne znam vi. Pa ja se slažem sa vama. O Slobodi ne treba trošiti reči. Svi znamo kako je to ekipa. A Radnik, po meni, je jedan od najorganizovanijih klubova u ovoj ligi. Za mene će biti iznenađenje ukoliko oni ne budu bar u baražu za Superligu. Treće mesto, znači. Pa tako je. A prva dva? Pa po meni Javor i Metalac. Slažeš se? Slažem se, da. Mislim da Javor tu najviše, pre svega mi iskustar, koliko sam pratio, da im je ostala cela ekipa iz Super Lige na okupu, tako da mislim da u ovoj ligi imaju najviše iskustva. Mislim uz njih Metalac. E sad tu može kao treći u baraž, može Radnik po meni, može Inđija dosta, može Proleter dosta, vidjet ću. Dobro, da vidimo još 3 preostale utakmice. Sloga Metalac 0-2, tu je moj ljubimac Ćirković sa 2 gola. Pribojac inače rešio pitanje pobednika. Dosta teška situacija u Slogi. Pogledajte ovaj prvi gol, majstorski. Opasan igrač. Pravo je čudo da je on u ovom rangu takmičenja. Mislim da je on prerastao i Superligu, da treba da ide direktno u inostranstvo. Ali drže ga. Nisu naivni ovi u Gornjem Milanovcu. I Sloga, kažem, ostala bez trenera Gošića. Da li su trebali još malo da ga ispoštuju ili ne, tek dobro je poznato da su Kraljevčani ušli desetkovani u šampionat. Ne znam ušte kako su mislili da će sa tim igračkim kadrom moći da se takmiče u ovom rangu takmičenja, pa su sad doveli 4-5 pojačanja, ali sad njih treba uklopiti u toku šampionata, što je isto onako teško. I na kraju dolazi sad i novi trener. Vidjet ćemo ko će biti. Zaista mu neće biti lako. Sloga nema ni jedan bod, 4 poraza. Teška situacija. Pa teška situacija za nijansu gore kod nas, ali mislim da će Sloga u nekom narednom periodu da se stabilizuje, ali mislim da će po nekim naznakama i koje imamo iz Kraljeva da je teška situacija tamo i šta znam, mislim da će se oni tu uz Moravac, nas i još koju ekipu tražiti svoje mesto za opstanak u ove ligi. Da. Nezgodno je, Nemanja, kada 5, 6, možda i 7 igrača koji su stavljeni protivci odu. To jednostavno ne može se nadoknaditi tek tako. Pa naravno, pogotovo u ovoj ligi gde su svi izjednačeni. Videli ste prošle sezone kako je bilo do zadnje kola, do zadnjeg minuta se nije znalo koja će ekipa ispasti. Tako da, ne znam, eto, ja se nadam zarad boljeg fudbala, zarad boljeg svega, da će i oni malo se stati na noge, stabilizovati, krenuti da beleže bodove, tako da vidjet ćemo.
Da, možda je tu čak i više igrača kad se dodaju Šejić i Gašić koji su još prošle godine napustili klub, tako da plus Marušić i Janićijević kod nas, još i u Voždovcu. Mislim da su sad pojačali da došli, jedan da su sad pristigli. Da, pa došlo je 4-5 igrača, da. Ali nije to baš tako lako sad pa, sve dobro, to pokrenuti. Treba vremena. Idemo na u Petrovac na Mlavi ili Užice. Petrovac na Mlavi, gde je Javor poveo golom iskusnog Dinčića, a također iskusni Stojanović je značio. To su dva futbolera koji su sa internacionalnim iskustvom. Možda je zanimljivija sloga sada za priču, jer smo Javor malo pre spomenuli. To dobro jeste. Sa slogom smo imali prilike da odmerimo snage. Čvrsta ekipa, iskusna ekipa, tako da, ne znam, mislim da i oni mogu čak dosta ove sezone. I onda moj ljubimac Stojanović, fudbaler iz Vlasotinca, koji je možda prerano otišao u inostranstvo u Belgiju i imao je tamo određenu karijeru, ali mislim da je mogao puno, puno više da uradi sada neki njegov povratak u slogi. Sjajan prošle godine, Luka Vove, videli ste sami kakav je gol dao Đogatoviću koji nije baš mači kašalj. Kakvi su golmani dao u ovom rangu takmičenja? Koliko si ih ti izanalizirao? Pa prilično su dobri golmani. Prosto tu je Đogatović kao neki predvodnik i možda najkvalitetniji golman uz ove ligi, uz Čančarevića. Bio je tu Ljuba Kovačević. Ranković u Petrovcu. Tu je Ranković, tako je, Šejić isto. Prilično su dobri golmani. Uz Ostojića koji ima inostranu karijeru, prosto su sve dobri golmani. Nijedna ekipa ne zaostaje na tom planu. Idemo putevi Sinđelić. Da vidimo taj gol iz Sidorovića. Jel nemamo? Samo malo. Pa ćemo vidjeti taj pogodak. Ajko. Tri, četiri puta su imali kontakt s loptom, ali gosti nisu uspjeli da reaguju. Da li je ovo možda prilika da pozovemo navijače Mačve da podrže ekipu u ovoj utakci koja nije najvažnija, nije prelomna, ali može da bude neki zamajac za bolje rezultate u nastavku šampionata. Jeste prilika, ja bih pozvao sve koji su nas pratili do sada i prosto i neke nove ljude koji žele da pomognu u ovakvoj situaciji u kojoj se nalazimo. Mislimo da je ovo za nas jedna od najbitnijih utakmica za sada i pobjeda za nas bi, kao što smo pričali već, bila mnogo bitna pre svega na psihološkom planu da prekinemo taj niz koji imamo. I nadam se i očekujem od mojih saigrača da ćemo dati sve od sebe i ćemo se i boriti i izginuti za svaku loptu na terenu da bismo ostvarili pobedu. Nemanja, osim tebe, su svi spremni ostali? Nisu, nažalost. Povređen je Janićijević, povređen je Radovanović. I Gavr. Da, i Gavrilović, jeste. I Gavrilović, eto, trenutno nas četvoro nismo u trenažnom procesu. Mačva imala navijačku grupu, možda najoriginalnijeg imena, Šaneri. Ja ne znam da li oni postoje još uvek. Pa postoje još uvek, ali u nekom... Smenja generacija je bila. Jeste, bila je smena generacija pre možda par godina, ali sada su u znatno manjem broju, tako da, eto, ako postoji neka volja da se organizuju, nama bi dosta značilo. Ili reorganizujem. Reorganizujem. Parovi naredno kola. Sinđelić Radnik, šta očekujete tu po tabeli i nekim osnovnim parametrima? Radnik je favorit, ali ne pobeđi uvek onaj ko je favorit na papiru. Jeste, Radnik je favorit i zato i što ima dobru ekipu i zašto su dobro krenuli, imaju visoke ambicije ove sezoni. Očekujem jednu tvrdu i tešku utakmicu za Sinđelić. Prosto, po meni najrealnije, neki x, ako ne i dvojka. Dobro, rekli smo da igraju Mačve Disto putevi, pa pitamo Nemanju za prognozu utakmice Javor Proleter, s obzirom da je Proleter eto upoznao, a Javor nije menjao tim, tako da ni on nije pod nekim znakom pitanja. Pa dobro, da. Pa svakako da svi očekuju tu keca na Javor, ali iskreno ja ne bi tako lako otpisao Proleter. Imao sam prilike da sarađujem sa njihovim šefom Zoranom Govidaricom, tako da znam kako radi, kako priprema svaku utakmicu. Tako da,
mislim da Javor neće biti ni malo lako da dođe do tri boda. Miloše, Bačka Palanka, Sloga Petrovac na Mlavi? Teška utakmica za prognozu, pogotovo što je Bačka ovako dobro krenula. Petrovac je jedna ozbiljna ekipa, jako po meni imaju sjajnog pojedinca, kako ste vi istakli, Stojanovića. Ja njega nisam poznavao, ali me prilično iznenadio i pozitivno me iznenadio u Šapcu na toj utakmici koju smo igrali sa njima. Tako da isto očekujem jednu tvrdu, tešku utakmicu. Ne znam stvarno šta bih mogao da prognoziram. Pa preskoči kad budeš gladiš. Pa slabo, jako slabo. Slabo, u smislu ne pogađaš ili malo? Ne, izbjegavam. Da, izbjegavaš, dobro. Inđija Bežanija? Inđija Bežanija. Pa, tvrde obe ekipe, mislim da će biti malo golova. Dao bih malu prednost Inđiji. Dobro, korektno, Metalac. Korektno u smislu, čuli smo najzad nešto direktno. Kao savjet, šta da kladioničari igraju? Evo, ja ovdje ću da preuzim odgovornost i da savjetujem. Metalac, kec, jel' šta? Pa, eto. Metalac, kec. Pa to neće biti možda 1.30, 1.40, ne? Pa ne znam, sad baš u to ne ulazim, ali... Je li moguće tu keci 3+, reci? Nije? Pa u ovoj ligi... Teško, a? Malo golova pa da. Malo golova. Jeste. Kolubara, Sloga, Kraljevo, nekako lakši parovi, Nemanji, Zapadoš. Aha. Tako se namestilo, da. Može li Kolubara do treće uzastopne pobjede? Pa mislim da može. Mislim da pogotovo sad Kraljevo čekaju novog trenera. Mislim da je jako malo vremena da se oni sad zbiju i da sigurno da neće biti lak plan, ali mislim da će Kolubara tu da triumfuje. I Slobodan Moravac. Možda ćemo ovo nedelju imati dve utakmice pod reflektora. Vidiš, Metalac, Borča i Slobodan Moravac. Pretpostavljam da će obe biti u večernjem terminu. Pa eto, ja očekujem od Slobode da upiše prvu pobedu. Pogotovo što su napravili dobar rezultat u Surdulici. Očekujem da se oni zbiju, da skupe svoje redove i da počnu da osvajaju bodove. Pošto su to jedna jako dobra ekipa i očekujem da će oni da pobede. Dobro, da vidimo što je bilo na zapadu. Loznica, Karađorđe 3-0, Zvižd, Jasenica 2-0, Rudar Pole 3-1, Budućnost, Krušik, Sloga Požega 2-1, triumf u finišu novoformiranog kluba u Valjevu, pobjeda Šumadije 1-1, Jedinstvo Bane 2-0, Semendrija Jošanica 2-0 i Šumadija Železničar 1-0. Sjajan start Valjevaca, najzad su uslišili neke molbe, godinama smo govorili, ljudi fuzionišete se, napravite jedan normalan klub, a ne to da se tako rasparčava. 4 utakmice, 12 bodova, ali tu je i Loznica koja nastavlja sa sjajnim igrama iz prošle sezone. Ti njih dobro poznaješ, Maksu i kompaniju? Jeste, Maksu odlično poznajem, kolegu Divce isto. Tako da očekujem jednu jako dobru borbu između ekipe iz Valjeva i ekipe Loznice, ali opet dao bih prednost Lozničanima. Dobro. Na dnu su sa 3 boda Željičar, Jasenica, Bane, Karađorđe ima 2, Jošanica 1. Naredno kolo, Željičar, Loznica, Jošanica, Šumadija, Bane, Semendrija, Šumadija, 1903, Jedinstvo, Sloga, Požega, Pobeda, Beloša, Tvore Kragovica, Polet, Budućnost, Krušik, Jasenica, Rudar i Karađorđe, Zvižd. Odakle je Zvižd? Kučevo, Kučevo. Bravo. Kučevo, nemojte da... A Kučevo iznad Golubca, jeli tamo je jedan bivši reprezentativac, Nenad Grozdić, napravio nešto sa čim Kučevo mogu da se diče. Isto, Kozren, Siđelić, Trilula, vrlo teška situacija za Siđelić, nema para, nema igrača. Pitanje je šta će biti sa tim klubom. Hajduk Veljko, Dinamo Vranje 1-2, Sloga Tabane 1-0, Radnički Pirot, Radan 2-2, uzbudljiva utakmica. Domaćin 2 puta vodio, Radan uspio da izjednači. Timočani, Car Konstantin 2-1, Trsteni, Kopavnik 3-0. Bor, Radnički, Svilajnac 2-0 i Timo Đerdap 3-0. Trstenik je prvi sa 12 bodova. Znaš ko tamo gazduje? Golman bivši. Ne znam. Voleo da se baca, da paradira, da se izravnja sa Prečkom. Imao sina koji igrao u nekoliko klubova u Superligi. Ne znam, stvarno. Nadimak mu Krnjo. Krnjinac, Slavolju. Aha, znam. Radan 10, odličan plasma Radana na početku. Timok i Timočanin po 9, koliko su uzeli još Vrenjanski, Dinamo i Bor. Đerda Pozren, Radnički, Svilajnac, Timok, Kopavnik, Bor, Car Konstantin, Trstenik, Radan, Timočanin, Tabane, Radnički.
Tabana je sad 1970, nema ono Tabane Trgovački, Dinamo Sloga i Sinđelić Hajduk Veljko. Na dnu su Đerdap, Radnički Hajduk Veljko i Sinđelić nemaju ni jedan bod. Kad četiri kluba nemaju ni jedan bod, to je siguran znak da će biti zanimljiva borba za opstanak. Šta je ovo? Beograd, Brodarac, Radnički Brenos 2-1, Budućnost INT 6-1, Turbina Bask 2-1, Teleoptik Srem 3-1, Polet Železnik Lasta 1-1, Žarko Dorćol 4-1, Sopot IMR Rakovica 1-1 i Zemun Hajduk 2-0. Zemun neprikosnoven, 4 kola, 12 bodova, toliko je to snažna ekipa da pretpostavljam da će se ove godine najzad vratiti sa trenerom Roganom, sa Vujoševićem, Raškovićem, sa Đokićem u napadu, sa još bezbroj sjajnih igrača, Kokovićem koji prinudno igra na poziciji stopera, Kirovski i Cvetković, ma to onako kao dream team. I Bask ima 9 bodova, Bask koji je izgubio Turbine u Vreocima i tu je izgubio taj korak. Na dnu su Obrenovac samo 3 boda, ali njih treba razumeti posle svih onih nedaća koje su tamo bile u vreme poplava. Hajduk ima 1 bod i Srem 1. Naredno kolo, Hajduk Brodarac, novi gradski derbi, jer je Brodarac zauzeo mesto Šumadije iz Jagnjila. Rakovica Zemun, je li to neki kao nije? Pa možda jeste derbi kola. Dorćol Sopot, Železnik Lasta protiv Žarkova, Srem, Polet, Bask, Teleoptik, IMT, Turbina i Radnički Brenovac, Budućnost. I imamo Vojvodinu, Dinamo, Radnički Šid 1-0, Cement, Bačka 2-1, Banat, Radnički Nova Pazova 1-1, Sloga, Pik, Prigrevica 2-1, Česk, Vrbas, Vršac, pardon, bio sam neki dan u Vrbasu, pa mi on pred očima, Česk, Pivara, Vršac 0-1, Dunav, Tekstilac 1-0, Radnički, Sremska Mitrovica, Senta 0-2 i Dolina, Radnički, Sombor 2-0. Jesu ti javili ko je dao golove? Nisu. Pa oba gola je dao Saraljin. Oba? Pa da. Nije, ne znamo se. Nije, nije bio, nije da, da, nije on bio kad si ti. Da. Sloga ima 10 bodova, Pivara 9, Standard u vrhu, Dinamo 9. I ove godine će se boriti za povratak. Ove godine će ova liga biti jako zanimljiva. Ima od 16 klubova 8 kandidata za plasman u prvu ligu. Vidjet ćemo ko će se tu najbolje snaći u toj gužvi. Na dnu Tekstilac i Radnički s bez bodova. Radnički Sombor. Naredno kolo, Radnički Sombor Dinamo, Senta Dolina, Tekstilac, Radnički Sremska Mitrovica, Vršac Dunav, Pik Prigrevica, Česk Pivara, Radnički Nova Pazova Sloga, Bačka Banat, vrlo zanimljiv utakmica su Subotici i Radnički Šid Cement Beoče. Eto. Prokrstari smo mi uzduž i popreko i sad još samo ostalo da Mačva poče da pobeđuje. Nadamo se. Prošle godine mi je Lokner nam je bio Talija. Isto posle trećeg i četvrtog kola smo imali 3 ili nerešene utakmice i samo jednu pobjedu, a jurili smo prvo mesto i onda smo prokinuli posle, tako da pa nadamo se da će biti. Pa će doći jedinstvo puteva? Pa ne znam, vidjet ćemo. Ako dođe, da dođe mi, a da neutrališem te njegove sile, a? Neka. Za ove moje. Neka. Šalim se. Sveti Lokner, dakle, poziva se u subotu na utakmicu Mačva jedinstvo putevi o 16:30 u Šatu. Ne mora da vodi kamermana. Samo neka dođe kao mesija, kao guru. Mi Mači želimo da se što pre bodovno organizuje, s obzirom da sa ove druge strane nemaju nekih većih problema, mada ih svi u Srbiji kada je fudbal u pitanju imaju, i da lepu igru krunišu pre svega golovima, a sa golovima će doći i bodovi. Momcima koji su bili u studiju, Stepaniću i Markoviću, želimo puno sreće. Što reče naš snimatelj Vanja, puno pozdraviti Mela Grušanovića, jednog multisportistu. Šta god i čime god da se bavio, bio bi uspešan, izabrao je košarku. Tu je dostigao neki lični maksimum i sad se bavi stvarima koje su 3 puta profitabilnije i želimo mu i u tom biznisu puno sreće. A vama sreća put u Šabac. Hvala. Hvala. E, koja je vaša omiljena pesma, a odnosi se na Šabac? Toliko ih ima. Moja neka bude Ja u Šabac na čas idem. Pa, eto. To je prirodno, ko vozi od vas dvojice. A ovo pa niste mi dali pokloni, sam ću uzeti na veze. Navikao sam da sam uzimam. Ko će to sad, dok se vi setite, šalim se.
morat ću da raspakujem. Mačo ima lep grb, zato što me uvek asocira na jednu ekipu koju ja simpatičam, a to je Užička Sloboda. Iste su vam boje. Nadam se da ćete biti iste sreće da ostvarite svoje ciljeve. Hvala još jednom i prijatno. Sad sam počeo ko one što igraju na šipkama da se vrtim ovde. Srećan put. Hvala. Donata Vojnika. Za ekipu Jedinstvo puteva, igrač sa brojem 10, Darko Isidorović. Imali smo jednu tešku utakmicu. Prvo bih se zahvalio kolegi na pobedi. Ipak je ovo njihova druga utakmica kod kuće. Za njih je utakmica bila veoma važna. Osvojili su 3 važna boda. Ja mogu da budem zadovoljan. Kao što sam rekao, nekoliko navrata imam zaista jednu mladu ekipu. Na kraju je malo tebi 8-9 igrača 95. godište. Ja mislim da nam se pojavljaju neke iste greške kao i u prethodnih 3 kola. Kažem opet, zaslužena pobjeda Jedinstva. A mi se vraćamo kući poraženi i naravno od ponedjeljka krećemo da radimo i da ispravljamo greške koje smo danas imali. Evo, što se tiče ekipe Jedinstva, danas nam je bio prioritet da probamo da osvojimo 3 boda, što smo na svu sreću i uspeli, jer prethodno kolo, znate i sami, izgubili smo na domaćem terenu. Trebali su nam ovi bodovi da se vratimo, što kažu, u život, u igru. To nam je bio prioritet. Nije bila možda neka igra na nekom visokom nivou, ali bodovi su bili dosta važni. Ekipa Sinđelića, upozoravao sam igrači isto pre utakmice, da je to mlada, jedna poletna, hitra, brza ekipa, da to neće biti ni malo lako što se tako i uspostavilo, nije se znalo do posljednjeg, znači bio je rezultat 1-0, do posljednjeg zvižduka bila je neizvesna utakmica. Mnogi su očekivali da će to lakše biti, međutim, pokazalo se da Sinđelić ima određen kvalitet, on je i prethodne utakmice izgubio, ne znam, 2-1, 1-0, sa tesnim rezultatima, tako da ta ekipa ima brzinu, ima kvalitet, može da napravi će mnogim ekipama dosta problema. Pa dobro, tokom cijele sedmice prethodne u pripremi utakmice znali smo šta nas očekuje. Ja moram opet da ponovim da mi se nalazimo u jednoj teškoj situaciji kao klub, u formiranju ekipe, u formiranju kluba. Došli smo ovde da probamo da se nadigravamo, da probamo da ostvarimo povoljan rezultat i mi smo u tome uspeli. Utakmica, kvalitetna jedna predstava sigurno ovde u Surdulici, mislim da su zadovoljni svi ovi ljudi što su došli. Od starta se igralo otvoreno na obe strane. Mi smo bolje ušli u utakmicu. Prvi smo pripretili iz jedne 100% šanse Avramovića. Šejić je dobro reagovao. Bio ubrzo zatim, da kažem, iz prvog kontranapada ekipe Radnika došli su do prednosti koje ja nisam očekivao, iskreno da vam kažem. Držali smo loptu u svom posebno, igrali smo kvalitetnije od samog starta i posle tog gola nismo pali. Nastavili smo da igramo, nastavili smo da se borimo i na kraju je, mislim, zasluženo došlo do izjednačenja i mogu da kažem da sam prezadovoljan kako je ekipa odigrala. Znao sam da iz utakmice u utakmicu ova ekipa će da igra sve bolje i bolje. Malo ko je u ovu ekipu, ove momke, verovao, osim ovih ljudi koji su danas bili s nama na utakmici i koji su došli u Surdulicu. Čestito bi ekipi Radnika na odličnim rezultatima u dosadašnjem delu prvenstva, na današnjoj odličnoj predstavi, fair, korektnoj borbi. Ja mislim da i ekipa Radnika i ekipa Slobode ima dobru budućnost u
ovoj sezoni. Pa kad igrate kući, sigurno kad izgubite dva boda i ne dobijete utakmicu, da ne možete biti u potpunosti zadovoljni. Međutim, imali smo danas za protivnika jednu vrlo kvalitetnu ekipu Slobode, koja je pokazala i danas da su ovi rezultati s početka sezone prošlosti. Ja siguran sam, ovo što je kolega rekao, da će nam iz utakmice u utakmicu igrati sve bolje i praviti dobre rezultate. Na našu žalost, danas odigrali dosta dobro. Mi nešto slabije nego u ovim prethodnim utakmicama. Pogotovo u veznom redu smo imali dosta problema na početku utakmice. Poveli smo posle toga iz jedne lepe akcije. Međutim, to nije bilo dovoljno da uzmemo sva tri boda. Utakmica se igra 90 minuta i nismo mogli da nađemo rešenje za odbranu Slobode u drugom delu. I pored dve, tri izgledne prilike posle prekida kornera, nismo uspjeli da poentiramo. Prvo Jovanović, posle i Aca Stojković, tako da nam ostaje žal za dva boda. Ono što je sigurno, ova ekipa posjeduje kvalitet. Danas su igrali po prvi put Simović nešto više i sve su to dobri igrači, treba im malo vremena još da uđu u pravu formu i bit će to pravo pojačanje za rad. Iskreno, plašio sam se u toku cele utakmice, pošto smo stvorili mnogo šansi i stvaramo dosta šansi u ovim utakmicama, izostala je realizacija. Posle Užica, gde smo propustili sijase šansi, nismo rešili utakmicu, plašio sam se nekog kiksa da ne dođe ponovo do problema nekog, pa da podignemo ni krive ni dužne ekipu Sloge. Pa pre svega uputio bih čestitke ekipi Metalca i njihovom treneru Struji Petroviću na apsolutno zasluženoj pobedi. Mislim da su danas odigrali dobru utakmicu, kvalitetnu utakmicu. Nažalost, mi to nismo. Razlozi su verovatno naša neuigranost, pošto svi znate da su nama stigli novih pet igrača, da smo danas sa njima startovali u prvih 11. Smatram da smo još uvijek neuigrani za ovakav kvalitet utakmice kakav treba danas da se pokaže. Pre svega bih se izvinuo delu navijača na maloj tribini stadiona, jer sam nesportski reagovao na između poluvremena. To kapitenu ne sme da se desi i još jednom se izvinjavam. Ali svakako da nisam ni zaslužio povike sa tribina takve. Glavni krivac za današnji rezultat preuzimam na sebe odgovornost pre svega, jer kao kapiten onakvu situaciju kod prvog gola sam ja morao da rešim mnogo bolje, kao i neke situacije koje su se dešavale baš prilikom auta. Nije kriv ni Mikica Gošić, ni Ivan Karalić, ni stručni štab. Odgovornost preuzimam isključivo ja i naš 11 igrača koji su bili na terenu i klupa, naravno. Mislim da smo dobro ušli u utakmicu, znali smo da igramo protiv vrlo neugodnog protivnika koji pogotovo u Petrovcu zna da bude vrlo neprijatan. Mislim da smo se dobro poznavali i jedni i drugi, da je jednostavno utakmica išla u tom pravcu da će odlučiti jedan detalj. Bili smo strpljivi, mirno gradili napad, u drugom poluvremenu imali vodstvo koje smo vrlo lako ispustili. Posle toga objektivno igralo se do same završnice, međutim tu je bilo dosta problema da se jednostavno taj završni pas kvalitetno odigra. Kad se sve sabere, mislim da smo mogli i možda po igri zaslužili više, ali jednostavno ne mogu da zamerim momcima. Mislim da su dali jedan dobar prikaz kako moramo da igramo. Doći će, nadam se, i taj završni pas, odnosno i rezultat na strani. Ovo je već druga utakmica gde vrlo lako ispuštamo vodstvo, kao što je bilo i u Borči, ali danas jednostavno mislim da smo u drugom poluvremenu igrali sasvim korektno i žalimo, kažemo, za celim plenom. Međutim, mislim da je publika mogla da vidi jednu dobru prvoligašku utakmicu sa dosta tempa, sa dosta dobrih odigravanja i sigurno da ni ostalima neće biti lako u Petrovcu, ali još jednom čestitam
igračima oba tima, na zalaganju, na odnosu i mislim da ako popravimo samo mirnoću i realizaciju, da će ovaj tim pokazati svoju snagu u nastavku prve. Znali smo šta nas očekuje u pripremi utakmice, kakav protivnik, sa koliko želje, lana, truda i kvaliteta, kvalitet moramo da podvučemo kod ekipe Javora, ulazi u ovu utakmicu i normalno prvenstvo da želi da kao lider, kao prvi se vrati u Superligu, odakle je i došao. I ja od srca im želim sve najbolje, da u prvenstvu budu oni pravi kao što su danas bili, a što se tiče same utakmice, moram da kažem da po šansama smo u prvom poluvremenu, mislim, bili bliži pobedi, bili bliži golu, pobedi prvog poluvremena, ako tako mogu da kažem. Setimo se dve izgledne situacije igre glavom, setimo se Mišića iz auta, znači prazan gol i tako dalje, da se ne ponavljam. Drugo poluvreme nismo odradili onako kako treba, nismo ispoštovali one stvari na koje sam skrenuo na samoj pauzi, poluvremenu. Primili smo taj gol iz jedne lepe akcije, iz nedobre korekcije, pomeranja. Kad budem pogledao situaciju, moću malo bliže da kažem. Pokušali smo da okrenuli iz jednog prekida. Posle toga se nije igralo ni sa jedne ni druge strane.